Dođeš? Treba težište malo dođe. Nemojte povoditi takmičenje! Aha! Evo idemo dole. Nemojte pružati takmičenje! E, Htio sam brzo sletiti da. Može? Ajmo. Evo imam to drugdje helikoptera, ali nisam ga. Jako ti vuče gore, tako da manje gasi. Uopće mi se... Jel ti jako vuče gore? Da. Da, ali dobro, bolje to nego dole. Možemo ga sad potrimati u sljedeći. Sad možeš gasiti motor da jedri. pametnije ti je da se sad spustiš dole. Kaj je u zraku? Zagi. Ovaj, neki počet. To imam neko kila. Dojam visine ti je u banani kuć. Da, ovako gleda da je višnja gore. Da, i onda upeš u pod. Dođe ti hoće spustiti ga u... A znaš kaj mi je fascinantno s ovim? Dođe, vozi malo prije, vozi, ovako si ga dođe i spusti si ga ovako. Da. Rekao. Strašno to. Znaš, ovako tih, staviš ga tiho, dođe ti hoće... Sam polako. To ga uopće Robi ne vozi, a? Daj mu negativni pić. Zakon se vidi ovo. Ajde na bliže. Tu mi dođi.